Аллаху, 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 Аллах, Аллаху, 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 Аллах. Как удержавать комшинские отношения в Швеции, когда комшина не желает иметь контакт с тобом? То есть, значит, тогда проблем онога, кто не желает контакт. Тебе нужно, да поселамиш комшию, да га поздравиш, овисно кое шта је, да према њему лепо, ако му потребна каква помоћ, да му је пузжиш. Није комшија, значи, од оних којима ти мораш нужно ићи сваки дан, посећивати га или općенито, значи. Ти односи, значи, да буду лепи, значи, односи међу њима, то се мисли, значи, на одржавање тог здравог контакта, поздрава приликом сусрета, да му се одазовеш кад му је потребна помоћ, ако те негде позове и слично томе, није то родбина коју ти мораш нужно ићи uzijaret, posjećivati sve komšije. Još ako bojimo da brojimo da je komšija do 40. kuće, onda ćeš otprilike provesti cijeli svoj život u hodanju, jel tako, od komšije do komšije. Što je neprihvatljivo. Allahu, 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 Allah, Allah.